Nije važno da li je noć ili dan kada se slavi. Neki su juče počeli već u popodnevnim satima na nastupu Mije Borisavljević, koju trudnoća ne sprečava da napravi dobru atmosferu. Pa da, evo, prvo ti kažem, baš mi je čudno u pola tri da ovaj počnem da pevam, to nismo nikad do sada imali. Počele su te dnevne žurke da budu aktuelne za novu godinu, tako da ovaj, nemam pojma i da mi otvorimo tu sezonu u Beogradu. A pokazala nam je i kako to izgleda kada u vezi žena vodi glavnu reč. Gde pobeži ti? Njen dečko, Bojan Grujić, sve vreme mora da bude uz nju i da je, što bi se reklo, mazi i pazi. A kako Mija očekuje devojčicu, to su dve princeze o kojima treba brinuti. Pa da. Šta sad? Znaš kako, ja se već, mislim što se nije tiče da se brinem o njoj, to sam navikao, a kako se zove s druge strane, o toj maloj princezi i to sam se donekle navikao, zato što moja rođena sestra ima ćerkicu koja ima godinu, koliko ima godinu i nešto dana, tako da sam se, što isto se toga tiče, navikao, samo da se naviknem da ove pelene menjam. Da postavim otiče, samo snakam još da bude moje dječ. Još da menjam pelene i to je to. A planove za 2018. nisu još ni napravili. Hoće Bog da nam skroji. Kada smo ih pitali kad će svadba, mladi par se zbunio. Pa o tome... To nije još na redu. Da, nije još na redu prvo da... Imamo mnogo važnih stvari. Svašta nešto. Da taj porođaj protekne sve kako treba. Sudbino, moja sudbino.